Opala, ljubav je propala, tvoja su stopala, drugome otišla. Dobra noć, da mijenjam život svoj, to nije bilo to, pa više nisam tvoj. Opala, ljubav je propala, tvoja su stopala, drugome otišla. Dobra noć, da mijenjam život svoj, sutra ću žaliti, a sada slaviti. Dobar večer, Slovenijo! Dobar večer tudi vam, draga žirija! Lep pozdrav, lepe Slovenke! Sa vama sam Jasmin Stavros! Diži ručice, hajde, gor! Ovih dana previše sam volio, a tako dobro ljubila si ti. Od drugih svih daleko najlepša, a ja daleko od pameti. Ti s Bogom si rekla, ja 2 dana čekam tvoj poziv i shvatio sam tad. Pa ne daj da veće mi pokvariš, treće život jedan je i jednom si mlad. 1, 2, 3 i opala, ljubav je propala, tvoja su stopala, drugome otišla. Dobra noć, da mijenjam život svoj, to nije bilo to, pa više nisam tvoj. Opala, ljubav je propala, tvoja su stopala, drugome otišla. Dobra noć, da mijenjam život svoj, sutra ću žaliti, a sada slaviti. O, Jasmine! O, ljudi moji, Ne, pa kar 2 Jasmina Stavrosa na odru! ovo je ludilo. A čekaj, malo, sad, di ste njega, mislim... Jasmin, veliko čast nam je, da si tu. Ja sam se spustio na helikopteru. Ja, s helikopterom je baš... Zašto su mene stavili 2 put u mikrofon? Znači, ja sam sebe čujem. Dobre, ampak Mario, kako je zdaj stat ob taki legendi, ker vidim, da te ima stisnilo, malo te je, ne? Puca srce, znaš kako tuče. Sad samo da mi je do Korčule doći iz Mirice. Da se poznamo malo slovensko govoriti, vidim, da to to. Jasmine. Ništa, bilo mi je drago. Mogu ti reći da je te Stalin vrhunski, ono. Taman sa spota ovo. Hvala. Kako je pa pel, kakva je bila preobrazba? Kako vas je pogodio? Kad sam bio na vaji, na provi, kad sam bio, ono sam mislio da je to moja snimka. Evo, to je to. Bravo. Opa, kaj pa uživo? Je bilo pa še boljše, kaj? Odlično. Bravo, to je to. A bi vas lahko zamenil na kakšnem koncertu, če bi vi slučajno se vam ne ljubi, da bi ne bi vi peli, pa da pride on namesto vas, bi šlo to? Pa moglo bi vi. Moglo bi. Znaš što je bilo najbolje? Da Jasmin Stavrosa, da ja lovim ribe, da on pijao isto Pa to. I meni donese Da ide, ja? eure. Mario, a bi ga kaj rad vprašal, gospoda Stavrosa, da ne bojo doma jezni, kad nisi iskoristil priložnosti? Lahko, ne znam u tom trenutku ne znam baš ono što da ti kažem, mogu ti samo reći da si kralj i ostani takav i budi dobar. Hvala. Bravo!